godišnju čaroliju za ovrta. E sad, ova čarolija ne bi bila ovako čarobna da naš Deda Mraz nije imao pomoć. Moram da napomenem da je veterinarska stanica Bor prva izašla u susret Deda Mrazu kako bi mu pomogla da se spremi što veći broj paketića, zatim DDR Novi Sad, St. John's mineralne vode, Moment Hem firma iz Zaječara, jedno veliko hvala dugujemo i prodavnicama Lav i takođe Delha iz Srbija ili ti popularni Maxi izdvoje priličnu donaciju, ali sve ovo ne bi bilo ovoliko čarobno da nije naše kompanije, porodice, to jest Tekijanke. Zahvaljujući Tekijanci, Deda Mraz je spremio puno paketića. E sad, da vas ja više ne zadržavam, moram da idem po te paketiće i molim vas da velikim aplauzom pozdravite učitelja Sašu, odeljenje drugo 2 Dušana Radovića i da čujemo pesmice. Neko pliva u Savi, neko živi u Dunavi, neko raste u travi, a u živi u šumi. U školi ga ne vide, nema njima kuku, seje ne ide, prezire kuku. Buče, buče, bukolenja, šta će reći pokolenja, vodio se život kura, a ostao nekultura. Buče, buče, bukolenja, šta će reći pokolenja, vodio se život kura, a ostao nekultura. Usta su mu slana, duša mu je tužna, obećanja lažna, a čuduje šušna. Da me sreća leči, kad jednom podreži, kad se svima neži, kad ga vidi sveži. Vuče, vuče, bukolenja, šta će reći pokolenja, vodio se život kura. Vuče, vuče, bukolenja, šta će reći pokolenja, vodio se život kura, a ostao nekultura. Ajde aplauz, bravo! Razpoveseli si ga, duše ko brana, leti lijepi što mora, i odmano pretvio i mesta plani mora. Ajaja, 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 ne suzeli si ti, laže u krivo, a ribu su pojela, lakše bile skrivo. Ne suzeli si ti, laže u krivo, a ribu su pojela, lakše bile krivo. Ajaja, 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 ajaja. Pomozi, djeco, pomozi da polako stiče. Moram i da se zahvalim direktorki Sonji Apostolov, direktorki tehničke škole, zato što je omogućila da fantastična profesorka Maja Pešić sa svojim klinci-ima, fantastičnim glumcima, za vas izveduje jednu prelepu predstavu. Ajde njih da pozdravimo, a? Iza 7 mora i 7 gora, negde daleko, gde snegovi veju non stop, čak na severnom polu, živeo je Deda Mraz. 31. decembra, baš za Novu godinu, odlučio je da pošalje poklon svojoj baba Mrazici, koja je živela na južnom polu. Zato je pozvao
svoju unuku Crvenkapu i podario je ovaj divan lag zadatak. Pred polazak joj rekao da je put dug i neizvestan i da mora da čuva paketić po svaku cenu. Crvenkapa je klimnula glavom, izašla napolje i uverila se da je divan dan za šetnju. Popravila je svoju crvenu kapicu, uzela je svoje nove naočare za sunce i zaputila se na dalek put. Ali tek što je zakoračila u gustu šumu, setila se da iz šume vrebaju mnoge opasnosti. Uje, kako je gusta ova šuma. Crvenka, gdje si to krenula? Nosim pakon baki. Baka mrazica, da? Da, i strašno se žurim. Šta imaš ti korpi, a? Cveće što sam usput ubrala baki. Ubrala baki? Šta još imaš, a? Da nemaš papaje? Da imam ne bih ti dala. Ne bi mi dala? Pa ne bi je ni uzela. Daj ti korpi. Ovo su šokovi. Što je bilo? Neka dura, 2, 3,